Da. Kako misliš da je na date? Ono kao... Date, pa sastanak na slepu, da nisi nisam znao vidio. Da, kako je. Ma kako nisam, Ivana, i čovječ. Kako su ti iskustva? Ma loš. Na Instagramu to izgleda sve do, top onako. Uh-huh. I ti onda ono dođeš i... Ma tragedija. Baš ono loše i onda moraš da se vraćaš kasno. I onda još kad dođe kod tebe, onako ne znaš ti ko do, pa kad uđe, odmah smišljaš neku laž, šta da se izvučeš, da odeš to pre. Pa uglavnom je to, pa ne znam, moram hitno do drug, ima probleme, izbacila ga žena i zove me. Ja navijam da me zovu. Mm-hmm. Kažem, zovite me samo da izađem što pre. Ali to se ranije dešavalo, hvala Bogu, sad sam se smirio i ne idem nići. Dobro. Janjuše, tvoj odnos sa Šarmen se komentarisao često i u Beloj kući. Zorica Marković upravo je rekla da ona vidi da tu da. Nešto više. Rekla je to Ana Ćurčić i definitivno je njoj delovalo, a i nekim gledaocima, naravno nekom delu gledališta je delovalo kao da ste vas dvoje u nekoj vezi koju ne želite da ozvaničite. Opet, priznali ste da ste imali avanturu prošlog leta, recimo i da li ste u kontaktu i da li ti se ona dopala, ali si želeo da eto, ostaneš neukaljan, kako kažeš, do kraja sezone i nisi želeo da priznaš da su se ipak rodile neke simpatije prema Šarmenu. Moram ti reći da je ovo bila moja peta sezona. Meni se u pet sezona samo dopala jedna djevojka. Dobro, to smo gledali, a Šarmen? Ništa ti nisi gledala. Dobro, Janjuše, a Šarmen? Odgovorio sam na pitanje. Pa kako? Si odgovorio, videli smo da su ti se... Nema veze. Više devojaka odnos svidali. Možeš da imaš sa nekim i ko ti se ne sviđa. A tebi se Šarmen nije svidala? Pa, mislim... Kako si provodio 24 časa sa njom? Sa kim 24 časa je stiže? jednom se sretnem u prolazu. Nije nisam tači. Provodio 24 sata. Sedeli ste zajedno. Hvala Šarmen da ti objasnim. Ajde da pričamo kako jeste. Evo svako. Sedeli ste zajedno. Gdje smo sjedili masirala zajedno? Masirala te. Za stolom crnim. Pa, tu sjedimo. Dos. Sedela je pored tebe. Masirala te. Masirala jeste. Kuvala ti kafe, donosila, pomagali ste jedno drugo. Ja išao u prodavnicu isto. I za nju, jel tako? Da. Pa kakav je onda to odnos? Dobar. Pa da nije malo više nego dobar. Nije. To odličan. To je odličan odnos kako treba da imaju dvoje ljudi koji se cijene i poštuju. Dobro. A dopadanje neko? A dopadanje, rekao sam ti već, samo mi se jedna djevojka dopala u svih tih sezonama. To smo gledali. Okej, možeš neko drugo pitanje? Može, ajde da čujemo što će gledalci te pitati. Ajde. 0677 300 300, dobro jutro, koga imamo na vesi? Dobro jutro.